зло. Йо, кой тук салат. Кой салат. E, kaj će se mama bacila kroz prozor? Ne, otišla sa svojim penzionerima u gradski por. Ajde, uđi. Otvori mi. Evo. Dragana se plaće. Vreskice za Sandru. Super. Za tebe orehnjača, a tebi ekler. Ta-da! Odlično. Šta vas dvojica tu radite? Pa čuli smo da nemaš bor, pa... A, krasno. Aj, propali su nam neki planovi za večeras, ne? Kaj, mame su vam oduzele porniče, a? Poklonjenom konju se, nisi čula tu? Jesam. Ajde, izvolite, Božić je. Hvala lijepo. Ulazi. Moram priznam da je bor lijep. Čuj, sjekli smo ga u botaničkom vrtu. Sad će ti Borija doći na vrata. Znala sam, to su moji dečki. Tam ga odnešte. Urali smo pravi bor. Eto, bor stavi tamo, a kuglice su negdje u čošku, pa ga okiti, tako je. A ko je sad? Dobro večer, Fruk. Evo, da ne biste rekli da su djeca gladna zbog mene. Vrlo ste ljubazni. Uđite i vi. Što ne? Samo se nadam da to nije ovaj... Poklonjenom konju. Da, znam, izvolite se sjesti, ali samo da znate, vi ćete biti prvi koji ćete ju probat. Guden, bok šefe. Bok. Večer, šefe. Ništa, kolače ste uzeli, valjda. Evo, dajte, ponudite se, kad je sve to tako na brzaka, ti jedeš, dobit ću i imaćeš pokvarane zube. Evo, šefe, za vas. Ah, hvala. To su Đurđina mama. Hvala, ja sam se najela. Molim? Pa ček, svi smo tu. Koje još treba doći? Mene pitaš. Dobro, otkud vam moja adresa? Pa u dućanu imate popis zaposlenih i adrese, pak sam, a kak sam ja večeras fraj, pak sam mislil. Da, pravo. Božić je, zašto ne bi i vi došli? Uđite. Bar će se djece veseliti, izvolite. I evo ga, Djed Mraz! Najbolje je. Je, gospod, pišu Karić, nemojte se nič brinuti, ovo su rezervni ključi, ja sam se zaključal, svjetla sam zgasili, tak, ne? No, da. Da. Aha, Karj, tu sam neke donesel, ovak neke sitno, malo sam izučala. Evo, izvolite, imamo neke konkretnoga, evo za decu, za ženu. Niste trebali hvala. Dečki, evo, vama nekaj. Hvala. Za vas osebno. Da. Evo, viš, samo pametno s tim. I tako, a posle bomo svi skupaj s menom išli nekam. Na polnočku. Može. Evo tako. Može. Da. A dobro, eto. Izrađenje. Veselje ti navješujem, puće kršanski.